Po zvaničnim podacima, najveće prosečne zarade u Zlatiborskom okrugu imali su Užičani 60.258 dinara. Zatim slede Kosjerci sa 57.652, u Požegi prosečna januarska zarada iznosila je 53.517, u Priboju 51.730 dinara. U Moravičkom okrugu najveće zarade u januaru imali su stanovnici Lučana 58.144, zatim slede Milanovčani 55.021 dinar, Čačak 53.728, a najmanje zarade imali su Ivanjičani 45.192 dinara. To je statistika. Međutim, građani u te zvanične podatke ne veruju. Pa ja mislim da tu platu mogu da imaju u državnim službama, u privatnom sektoru ne veruju. Mislim, bar čujem koliko ljudi u principu primaju plate, tako da ne mislim da je to baš tako. Pa može da ima onaj koji ima neku veliku školu i to. Pa iskreno mislim da nije toliko, ali opet vjerovatno imaju neki stari ugostitelji ili ne znam. Pa ja mislim da je u državnom najviše, ali 50, ne znam, ja živim sam, imam prilično lepo primanje, znam da skroman jedan život. Meni od 15 do 18 jedan mesečno treba za hranu. I to je baš lepo. Evo, nisam ni mršao baš, tako da ne znam šta da kažem. Mislim da su mnogo niže, da je... Znam da imaju, pošto sam ja radila u dečjem vrtiću, znam da oni imaju platu 50.000 i 60, ali nisam sigurna, pošto da vam kažem. Ja čisto sumnjam da je toliko... Možda je, ne radim, odavno sam u penziji i tako. A što mislite, možda u kom sektoru je moguće da imaju? Pa, privatnici ovi koji imaju dobre firme, što su se izdvojili od, recimo, ne znam sad, te od Tutkala, te od ovoga, oni već svi su preuzeli tu tehnologiju i malo bolje. Privatnici koji bolje stoje, sigurno imaju i možda i više, ali imate onako naroda koji dosta... ide po kantama, muva, pro tome gledajući vrlo loše da živi. Znam iz iskustva, mislim, ja nisam zaposlen, ali ima ljudi koji radi 70-70.000 normalna plata. Ako imaš neku školu, normalno, ako si zidar, nećeš da imaš ništa. Po zvaničnoj statistici, javni sektor i dalje ima veće zarade u odnosu na privatni. Prosečna zarada u januaru u javnom sektoru iznosila je 72.705 dinara. U državnim javnim preduzećima plate su veće, iznose 80.447 dinara. U lokalnim javnim preduzećima prosečna zarada iznosi 62.239 dinara. U obrazovanju i kulturi prosečna zarada 64.788 dinara, dok je u zdravstvu prosečna zarada 75.504 dinara.